Zrenjaninski studentski dom Mihajlo Predić Dr. Miša nudi smeštaj studentima Zrenjaninskog fakulteta i više tehničke škole koji na studije dolaze iz drugih mesta. Upravnica doma Tanja Dulović govorila je za naš program. U Zrenjaninskom studentskom domu 208 studenta, uvek imamo veliku potražnju, uslovi u domu nisu loši, blizu su i fakultet i visoka tehnička škola i naši studenti zaista daju dušu ovom domu. Ovaj dom ne bi bio ono što jeste da nemamo svake godine sve bolje i bolje studente. Naši studenti su upravo sada u punom jeku ispitnog roka, uče, pripremaju se, neki ovde, neki kod kuće, ali uglavnom želim im sve najbolje u ovim ispitima, to im je osnovni cilj, a nama je cilj da im stvorimo uslove. U domu su trenutno radovi, a Tanja Dulović je objasnila buku koju radovi izazivaju. U toku su radovi u studentskom domu na izmeštanju naše kotlarnice gasne na spoljašnju stranu zgrade doma. To je investicija oko 5 miliona dinara, obezbedit će mnogo kvalitetnije grejanje studenata za narednu grejnu sezonu i mnogo kvalitetnije obezbeđivanje tople sanitarne vode. O aktivnostima studentskog doma Tanja Dulović rekla je šta one podrazumevaju. Sad je proleće, bit će mnogo više aktivnosti, inače redovno imamo sa studentima dobru saradnju, organizujemo određene tribine, predavanja, studenti sami organizuju određene aktivnosti, evo gore u našoj sali imamo gore salu, imamo određene aktivnosti sa studentkinjama koje drže fitness, aerobik i tako dalje. Znači sve ono što oni zamisle, a što mi možemo da omogućimo, mi omogućimo. Student Stefan Kljajić pričao je o aktivnostima povodom Dana studenata. 4. aprila održavaju se Dani studenta kao i svake godine. To je ovde posle već neka tradicija, a nekad u martu počinju domske igre, odnosno to su Dani studenta. Igre koje su vezane za razne sportove, znači fudbal, košarka, odbojka, pikado i bit će različitih programa što se tiče tih igara i ostalih aktivnosti. O svom studentskom životu u domu govorio je Branislav Sušić. Ja sam ovde u studentskom domu već 6. godina, master studijama sam Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin. Što se tiče doma, da ne moram, ne bi nikad izašao iz njega, stvarno je super druženje i sve. Uvek ima neko kome možeš da pomogneš, ko će ti pomoći ako si u nevolji nekoj. Što se tiče učenja, uvek uče svi zajedno. Studentski dani u Zrenjaninu lako prolete uz dobru organizaciju aktivnosti koju osmišljavaju stanovnici studentskog doma Mihajlo Predić, Dr. Miša u Zrenjaninu.